Narednog vikenda je prvenstvo države u nedelju u Čačku. Mi smo bili na kvalifikacijama takođe u Čačku pre nedelje, gde smo odbranili titul prvaka centralne Srbije. Ove godine će konkurencija biti jača nego ikad, mi smo favoriti. Branimo prvo mesto od Kupa Srbije i to je jedno opterećenje. Ono što ne valja za nas je da smo imali pehove, da se Uroš povredio juče Šiven sa tri konca i ne daj Bože da se ta povreda obnovi ili da prokvari na borbama, bit će to kraj takmičenja za njega. Ali se nadam, kažem, da neće do toga doći i da će on potvrditi svoju dobru formu, jer moram da kažem da u zadnjih, koliko pratim Uroša, nikad nismo bili u boljoj formi. Atletski klub mi je puno pomogao oko onog bazičnog dela, oko priprema. Tu smo završili posao tehnički, taktički, smo spremni nego ikad i mislim da ćemo napraviti dobar rezultat, jedino ako nemamo taj pek da se ovi konci koji su juče kada se udario sa Markom Rajkovićem u borbi, kažem, da se otvori ta rana i da imamo takvu vrstu malera, onda bi bilo sve to već problem za ono evropsko prvenstvo koje se održava u februaru u Turskoj. Druga povreda je Dušana Kamenovića, on je na centralnom prvenstvu Srbije zadobio povredu kolena i on neće sigurno raditi, njemu su doktori zabranili, tako da tako to u sportu. Jedan period ide, drugi period nas očekuju sportske povrede, na to nismo mogli da utičemo. On neće sigurno raditi Kamenović, ali kažem, polažemo nade u Rajković Marka, u Ćirić Nikolu, najviše Uroša Mijalkovića, Nikolu Živkovića, stvarno smo u dobroj formi i mislim da ćemo potvrditi, jer oni rade sada u kategoriji do 21 godine. Tu su, znači, sada je konkurencija jača nego ikad i mislim da će biti uspeh prva od tri mesta otprilike na to ide. Ekipno? Ekipno nećemo raditi, baš zbog tih povreda, jer to ne utiče na izbor u reprezentaciji, samo se boduje taj pojedinačni nastup. Ja kažem samo, prvo, da li će nam dozvoliti da Uroš nastupi sa koncima i sa ovim flasterima koje sad ima, to ćemo danas proveriti, ako ne, morat će da skine flastere i šta nam Bog da.